Sledeća gošća proslavila se ulogom Danice u filmu Lajnjeve zvezde. Devojčice su uzdisale gledajući filozofa kako je se udvara osvajajući. Sećate se one čuvene replike kako Tanju javlja ja te volim, a evo ko je ona. Ova srpska filmska pozorišna i televizijska glumica rođena je 1975. godine u Kruševcu. Najpoznatija je po ulozi Danice u filmu Lajnjena zvezde, glavnoj ženskoj ulozi Sabahe u filmu Život je čudo i ulozi Lidije u filmu Šišanje. Ona je Nataša Tapušković. I gošće naše programu, želimo dobro jutro. Dobro jutro i vama. Šta radite, Nataša, kako ste? Dobro, malo pokušavam da se odmorim posle napornog rada. Da, i posle premijere Anštenovih snova u Jugoslovenskom dramskom, kako je bilo? Pa bilo je vrlo onako uzbudljivo, publika je vrlo toplo primila, mi smo naporno radili, proces je bio vrlo interesantan, uzbudljiv, zanimljiv, tekst je neuobičajen, ne toliko dramski, tako da smo sve vreme onako imali malu bojazan da li ćemo uspeti da to publika nekako zavoli. Međutim, stvarno, reakcije su bile zaista iza nas, iznenađujuće na premijeri. Da li to publika odmah prepozna kada je predstava, kako ste to vi ocenili, izazov za glumce? Pa da, publika prepoznaje pre svega zato što to nije nešto na što je ona navikla. To prvo prepoznaju, pa verovatno budu prvo iznenađeni, a onda se prepuste. Prosto materijal je takav da vi možete da otputujete u svoja sećanja, da malo razmislite o svom životu, pa se vratite, glumci su još tu i tako. Bavi se pitanjem prolaznosti, vremena, koliko ko od nas je zalepljen u prošlosti, ko žuri malo previše, ko zastajkuje i tako dalje. Kako se vreme zaustavlja kada ljubav se pojavi i tako dalje. I to jeste negde svetski trend. Da li je to prepoznao reditelj pa je na upravo taj način povezao umetnost i nauku? Pa reditelj već čini mi se 20 godina želi da režira ovu predstavu. Tako da on je možda i bio i pre vremena. Voleo je, to je čuvena novela koja je bila bestseller u Americi i nekako se nisu sticali uslovi. Prosto niko nije bio spreman na taj rizik. Zaista je. Prosto to je materijal više za čitanje nego za igranje. Tako da sada zaista Jugoslovensko dramsko ima povuklo jedan hrabar potez da publici ponudi nešto što zaista je neuobičajeno i pogotovo u ovom vremenu. Verovatno su se zato stekli uslovi, zato što zaista ako je ikada katarza ovog vremena dosegla taj nivo da svi živimo kao na nekoj pokretnoj traci i bakar da, ako budemo uspjeli da na tren pobedimo vreme i prostor, a o tome pričamo u predstavi, kako pobediti ograničenost i približiti se na neki način Bogu, ako je to moguće, ako budemo za tren publiku odvojili i odveli u neki svet naš, mi smo uspjeli. Da li je to taj svet snova? Koji su bili Einsteinovi snovi? Koji su vaši snovi? Šta mislite, koji su snovi Bardela publike sada koje nas prate? Pa ne... Moji snovi su svakodnevni, ali ovo nije nekako, kako bih rekla, ne može se tako jasno odrediti niti ovo samo san Einsteinov, nego pisac na neki način povezuje teoriju relativiteta, ne znam koliko ona jeste poznata, ali na najbolji mogući način je nekako transponuje u Einsteinove snove i pokušava da kroz životne situacije prikaže kako je to moguće da vreme bude relativno. Kako se život nekako vreme usporava kada brže živimo. Kako, šta za nas znači uopšte vreme. Tako da to je neka osnova. To su Einsteinovi snovi. Kako je on uspeo da kroz teoriju relativiteta u stvari dosegne tamo neku sferu, bliže Bogu. On kaže, Mićanović koji igra glavni lik, on kaže, hteo sam da se približim starom. Znači, zato sam otkrivao svet. Kao i umetnost, ja mislim, nauka i umetnost su u tome jako bliske. Vi stalno tragate za nekim čudom, za nekim događajem koji će vam objasniti smisao svega. Tako da mislim da se o tome radi. Ali u poslednja dva velika projekta vi kao da ste se delom izmestili iz umetnosti i prešli u naučnike, mislim na fotografiju 51. Da. I tu ste bili ko?
Odnosno, bavili ste se naukom. Da, eto, nekako se desilo. Ja sam kad se pojavilo posle Rosalind Franklin i fotografije 51, kada sam dobila ovu ponudu, neko shvatila sam da je to u paketu i da to ne smijem da prosto propustim. Nekako je. Dok su materi, mislite. Da, izgleda to ova godina što se mene tiče vezana za nauku. I to je nešto što mene generalno, te teme me zanimaju mimo, da kažem, glume. Tako da je nekako to... Tu sam osetila da sam konačno na svom terenu te i vrlo rado nekako sam se pozabavila time. A mnogo toga je bilo vaš teren. Od Lanjena zvezde Šotre, tamo 90-ih, pa onda Kusturica, život je čudo, pa remake Pozorište u kući. Nekako to je samo deo vašeg opusa kada sada to gledate, pa makar i u formi reprize. Da li možete da budete jedan sasvim običan gledalac koji može da uživa u tome ili vam je žao što više nikada nećete moći da budete jedan običan gledalac, nego gledate šta je ko uradio tada, na koji način, da li mogu drugačije? Da, ja nikad sam prvi put uradila bilo šta, nisam bila običan gledalac, ja sam najkritičnije moguće, tako da ja sebe ni ne gledam. Ja nisam ni jednu od tih epizoda koje vi govorite nikada vidjela. Tako da sebe... Mislite da je to dobro što ste tako učinili? Ne znam, ja jedino tako mogu. Prosto ima nekad kad pogledam prinuđenu u Sava centru premijeru svog filma i više nikada. Možda bi mi posle bilo lakše, ali ne. Ne zato što previše sudim, nego, znate kako, to je toliko intenzivan doživljaj, pogotovo na filmu, dok vi radite nešto. I to je iznutra već toliko jedan određen prostor da sad vi kad pogledate to u ogledalu na tom filmskom traci, to bi bilo onako nekako uvek... Tako da ja uvek ostavim to, neka publika deli. A ja... meni je dovoljno već proces mi je super da mogu da učestvujem i da radim, a gledanje me ne zanima toliko. Sebe, gledam druge. Dobro, da. Delo ti je da ste potpuno zadovoljni sada. Da, pa jesam. Ovo je zaista bilo onako. Ja sam zahvalna što sam imala... Kako je to u vašem poslu? Da li su tu velike oscilacije tog zadovoljstva kada ima dovoljno posla u dovoljno meri, dovoljno premijera i dovoljno te vaše umetničke obsesije? Jer pretpostavljam da dođe momenta kada ta krivulja ode nekako na dole, pa nema dovoljno posla. To se stalno menja nekako i to je lepota isto meni. Ja uživam i u tome da pratim kako to vreme nekako mi nagoveštava da sada nije trenutak ili jeste trenutak. Nekako ja nemam uopšte te neke velike strahove da neće biti ili će biti. Prosto se prepustim, pa ima nekad kad je i previše, pa se umorite, pa hoćete malo da se to ponovo ispuni, taj vaš sud. Tako da, generalno, ja sam jako zadovoljna da mogu da i imam svoj život paralelno, da ničega ne bude baš previše. Tako da, i poslednjih godina sam u pozorištu onako konstantno. Nisu se dešavali neki filmski projekti, ali i to shvatam kao neki trenutni... Da li bi valjalo da se malo to promeni u korist filma ili serije? Kako god bude, bit će dobro. Ja ne želim se uopšte. Da. Puno hvala što ste bili gošće. Hvala i vam. Nataša Tapušković. Hvala, Nataša.